Vidite ste bili ljudi, ono s ovom maciginu, tada ćemo raditi reakciju na neku YouTube kraljicu. Elizabeta, evo tebe opet. Što te danas muči? Denis, Kokiću, Denis. Elizabeta, pričali smo o ovome, ja nisam tvoj Kokić, ja sam tvoj doktor. Ispričavam se, Kokić, ne čuješ, a? Što te točno u vezi Denisa muči? Ma nije samo Denis, Kokić, mene ti žicira cijeli džombus, iskreno. Znači, opet smo na tome. Elizabeta, kad ćeš shvatiti, ti nisi slavna. Molim? Ja vas lijepo molim, nemojte mi tako, kad bi samo znali koliko ja fanova imam. Koliko fanova imaš? Jako puno. Previše. Više nego ča bi danas Isus godin imal. Ali opet ne više nego ča sam ja noge širila. Ali svejedno, jako puno. Elizabeta, u ovoj ustanovi je zabranjeno pušenje. Oprosti, Kokić. Što je u tvojoj glavi trenutno? Mozak, kako misliš? Ajme meni, okej, mozak i što još, o čemu razmišljaš, jesi li preboljela Filipa? Joj, molim te, plakala sam i otplakala. Ja sam jaka i neovisna žena, ne treba meni niko. Malo mi fali njegov pupak i njegovo plavo oko, ali dobro sam. Našla sam ja ne... Elizabeta zna što znači biti slavna, jedna i jedina YouTube kraljica. Ej, Kokići, ja sam došla i vrijeme je da me upoznate, kada mi već drugi ne daju šans. Ljudi, braćala, gledajte su. Pogotovo ne džimbis. Misle si da su face. Džimbis. Vidi facu. Braćala, vidio je facu. Misle si da su face. Sad će oni mene čut. Bolje sam od Denisa, Bibi Elvisa, Petre ili Gerbusa. Lara mala borna, jako ljubomorna, maš odi doma, pusa pusa. Ajde me Kleo, ne napravi triki, neka Marko nestane. Zajedno sa Glorion, Lazy ili Secreton, samo ja da Kakva glava. Pusa pusa, ajde me Kleo, ne napravi triki, neka Marko nestane. Ljubomorna, maš odi doma, pusa pusa. Ajde me Kleo, ne napravi triki, neka Marko nestane. Jer ja sam original. Upropašće cijeli video, ljudi. Braćala, upropašće cijeli video. Kada malo hitim oko mene bude sram. Prelož vid, oku nimalo fin. Ajmo ga hakirat, to je sada in. Drame svuda oko nas, ovo je tužno, YouTube sceni hitno treba spas. U obliku rozih majica, galaksi. Braćala, šta je ovo? Majica, tu sam ja, YouTube kraljica. Dobro me slušajte, ovaj spot i pjesmu šerajte. Neka pređe milion, lajkova i pregleda. Ajde me Kleo, ne napravi triki, neka džumbus nestane. Zajedno sa tobom, Patricijom i Emom, samo ja da ostanem. Samo ja to zaslužujem. Ja ne sanjam i... Braćala, šta je ovo? Braćala, budala. Jer ja sam original. Braćala! Gledajte i usta, braćala! Gledajte i usta, braćala! Ovdje će biti dve. Ona je ubila Denisa. Aha, on je snimio. Kokići, evo to bi bilo to što se tiče spot. Radim još jednu reakciju. Biće 3 reakcije. Evo ga. Jedan lik koji... Nije ono. Koji u stvari nema pojma ništa sa svojom glavom. I njegova glava je opsjednuta. I play Pokemon Go! Dobro, to sam rekao, sad ćete da vidite. I play Pokemon Go! I play
Ja sam ovdje sada vidite Minecraft. A peva I play Pokemon Go. Braćala, vidite koliko ima pare. Ljudi, ovaj nije normalno. Gledajte njegov braća. Gledajte njegov braća. Kako duš. Pogledajte. Bože budali. Braća, on dobija mnogo lajkova. Malo lajkova. Dosta. Ima mnogo ovih subscribera, tako da ugradit ću ovakve zube i pavat ću samo I play Pokemon Go every day. I plesat ću kon. Ovdje privetnim plesat. Braćala, stavimo sunce tijebe. Braćala. Sam pogledaj. Vidi ga, kako ružan od ja takav da budem da imam toliko presjeti. Ljudi, šta mu je? Ljudi, you kill odmah. Braćala, ovaj nije normalan. Stvarno, ovo je neka budala. Ja sam brili, ja snimam nikad. Previm sam, ne brili, ja snimam nikad. Gledaj kako gleda. Gleda tu. Gledaj. Braćala, staj. Gledaj se, gledaj. Ako vidim sam tu. Braćala, sunce ti jebim stajao. Misa neko dete koje nije normalno. Sad da kažem. Odmah nije normalno dete. Nije normalno. Oooo! Sunce ti jebi. La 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 ljudi. Šta je ovo? No. I'm back. Mislim da je to bilo to.
Vidimo se u sljedećem klipu.